Poštovani slušalci, današnji gost naše emisije Miodrag Gavrilović, potpredsjednik Demokratske stranke i kandidat za poslanika na listi Marinka Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije broj 5. Dobar dan svima, dobar dan vašim slušalcima, slušateljkama, dobar dan Gornji Milanovac. Dobar dan vama i dobro nam došli. Bolje vas našao. Ono što mene na samom početku našeg razgovora zanima i ono što bih ja htjela kao građanin da vas pitam, interesuje me kakva je ideologija vaše stranke i šta vi mislite da biste, ukoliko pobedite na ovim izborima, mogli da promenite, odnosno šta biste, za šta biste se zalagali? Prepoznajem vaše pitanje kao zašto mi da glasamo za vas? Šta je to što vi nama možete da ponudite i kako da vam pružimo poverenje. Prvo, ja sam potpredsjednik Demokratske stranke. Demokratska stranka je u koaliciji sa još nekoliko stranaka u okviru koalicije koja se zove Ujedinjeni za pobedu Srbije Marinika Tepić. Pored Demokratske stranke tu se nalazi Stranka slobode i pravde, tu se nalazi Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Pokret slobodne Srbije, Sindikat Sloga i veliki broj raznih intelektualaca, ljudi koji žele da pomognu kao nezavisne ličnosti. Ono što je karakteristika naše ideologije, odnosno programa, predloga, što želimo da uradimo i da promenimo, pre svega se odnosi na vraćanje Srbije u jedne normalne tokove gde ljudi mogu da planiraju svoj život. Nama je važno da pokažemo, da pomognemo, da u ovoj državi napravimo jedan ambijent u kome ljudi mogu da planiraju svoj posao, da planiraju vreme koje provode svakodnevno sa svojima, da mogu da planiraju svoj život, da mogu da se kuće, da mogu da budu zadovoljni i ponosni na to što žive u ovoj zemlji, da ne razmišljaju o tome da napuste Srbiju i da će naći neki bolji, adekvatniji posao u Slovačkoj, u Češkoj, u Nemačkoj, Francuskoj, Austriji, Švajcarskoj, bilo gde. Veliki broj ljudi napusti ovu zemlju. Ono što je karakteristika od trenutka 2012. godine kada je Srpska napredna stranka došla na vlast, jeste da je 480.000 napustilo zemlju, ljudi. Uglavnom je to veliki broj mlađih ljudi ili srednjeg doba koji su visoko školovani, koji su zbog toga što su dobro školovani, imaju dobro znanje, imaju dobro zvanje, bili prepoznatljivi kao dobar radni kadar u drugim zemljama. Zašto Nemačka prepoznaje te ljude kao nekoga koga treba da ulažu, a ne prepoznaje Srbija? To je pitanje na koje mi pokušamo dajemo odgovor i pokušamo to da promenimo. Zato je između ostalog i naš slogan korene, promene iz korena. Da iz korena možemo nešto promeniti. Znate, kad imate biljku koju obrađujete i želite da imate dobar rod, da li su to kajsije, da li to šljiva, da li to bilo što drugo, vi se trudite da negujete to. Trudite se da taj koren bude dobro snabdeven vodom, raznim đubrivima, mineralima, da bi mogla da raste, da razvije, da vam daje nešto od plodova sa čim možete kasnije da živite. Ljudi su najvredniji kapital jedne zemlje, a mi se prema ljudima ponašamo kao da nemaju korenje. Ponašamo se prema sugrađanima i stanovnicima, građankama i građanima ove zemlje, tako da su potpuno dovedeni u pitanje njihovo ime i prezime. Ljudi ne žele da budu broj i mi to želimo da promenimo. Želimo da promenimo način na koji mi razgovaramo među sobom, način na koji pokušavamo jednim drugima da objasnimo stvari koje su nam važne. Znate, kad živite danas u Srbiji, kad živite u Milanovcu, u Beogradu, u Užicu, Čačku i kad imate neki problem, kome se obratiti? Uglavnom su ljudi izolovani sami, ne osjećaju da postoji jedna vrsta solidarnosti, ne osjećaju da ti ljudi koji su njihove komšije i ljudi sa kojima žive u kolektivu mogu biti neko ko će da ih razume. Imamo mi sve mogućnosti da napravimo državu koja je sjajna, ali se s tim ne trudimo da pokažemo da je to moguće. I to je problem. Nalazimo se u jednoj situaciji da, znate, dešava se da ne znate šta će u životu da vam se desi. Mi pravimo planove, a Bog nam se smeje. I onda dođemo u neki događaj gde posto pokleknemo. Napravimo nešto možda s čega se stidimo ili ne bi želeli to da uradimo. Pa kažemo, kad bi znali gde ćemo da padnemo, mi bi seli. Seli, da. Tako. I onda nekako u celoj toj životnoj filozofiji
našeg seljaka, naših ljudi, onoga što su nam preci ostavili, ljudi koji su se borili za slobodu ove zemlje, nisu razmišljali o tome da mi danas živimo u nekom strahu koji smo sami sebi nametnuli. Mi to moramo da promijenimo. A recite mi, kad ste već pomenuli seljaka, možda zalazim u detalje, ali baš me interesuje, recimo, kakvi su vaši planovi kada je u pitanju razvoj poljoprivrede i kada je u pitanju obrazovanje? Pa, vi odlično zapažate stvari, jer đavo se krije u detaljima. Lako je pričati o opštim mestima, ali kada živite, živimo jedan po jedan dan. Taj dan je napunjen detaljima. Ono što mogu da kažem vezano za selo, u vezi sa selom. Znate, svojevremeno do 2012. godine po jednom hektaru subvencije su bile 14.000 dinara. Danas je 4.000 dinara. Pored inflacije koja je bila ogromna, ta razlika je onda još i veća. Ljudi na selu su dovedeni u situaciju da se pitaju ima li smisla da se bave ratarstvom, da se bave stočarstvom. Ako imate neki broj kompanija u Srbiji, da ih ne imenujem sad, oni će se prepoznati, a pretpostavljam i slušalci to znaju. Imaju poslovne poduhvate tako što odu u Mađarsku i kupe prasad, kupe svinje. Te svinje i ta prasad u Mađarskoj su za naše ljude koji se bave tim poslom jeftinije i bolje plasirana roba, jer Mađarska država po jednoj glavi, po jednom svinčetu, daje 45 eura subvencija. Kod nas je to manje od 1000 dinara. I kad razmišljate na taj način, onda je srpski seljak doveden u neravnopravan položaj. Nalazi se sada trenutno određene klanice i fabrike za proizvodnju i preradu mesa iz Leskovca kupuju svinje iz Danske. One kupuju za 36 eura čitavo svinče koje dolazi sa prevozom do Leskovca, a inače one koštaju 100 eura. Država Danska subvencira 64 eura. To su stvari koje su potpuno neravnopravne i ne možemo očekivati da naš seljak može da ima razumevanja i može da radi sa pozitivnim ishodom bilo kakvu vrstu posla koji se tiče stoke. A kako biste vi, sad izvinite što vas prekidam, i na koji način poboljšali taj status seljaka, odnosno kako biste im poboljšali posao, ajde tako da kažem, i olakšali? Znate kako, nije sad ovde samo u pitanju poboljšanja posla, ovde je u pitanju hoće li selo izumreti ili neće izumreti. Ljudi mogu da žive na selu, ali da li će se baviti stočarstvom i ratarstvom, poljoprivredom, voćarstvom, to je drugo pitanje. Mislim, ako naredne 2-3 godine se stvari ne promene, da će ta delatnost potpuno izumreti. Mi trenutno u Srbiji imamo 200.000 grla stoke. Ranije to bio fond koji je prevazilazio skoro i 2 miliona u neko određeno vreme, koje je bilo iza nas. Šta se desilo? Pa desilo se da ljudi nemaju nikakvu finansijsku isplativost, nije tu pitanju mala ili velika zarada, nego ste u minusu. Vi se na kraju bavite stočarstvom da bi za sebe imali mleko, da od mleka pravite sir, kajmak, da za sebe imate meso i prerađevine, da li je to u pitanju svinjetina, da li je teletina, govedina, sasvim sve jedno. Šta ono što mi planiramo da uradimo? Vrlo je važno da se razmišlja o tome da nije isto raditi u Vojvodini i nije isto raditi u Milanovcu, Užicu, Ivanjici i tako dalje. Neke subvencije koje se tiču malina su potrebne ljudima iz ovog kraja, iz Ivanjice, iz Bajne Bašte, iz Užica, iz Arilja, ali takve subvencije ne treba da budu u Vojvodini i u Mačvi. Prosto treba da se napravi jedna vrsta regionalizacije i da se prilagodi politika države, subvencije i pomoć ljudima u zavisnosti od ambijenta u kome oni žive i ambijenta u kojima oni rade. Nije isto biti ovim lepim, prelepim delovima naše zemlje koje su brdovite, velovite i raditi u Vojvodini kao potpuno ravno. Naravno će tamo i bolje biti ulagati i pametnije ulagati u pšenicu i ulagati u ovas i ječam i bilo šta drugo, nego ovde. Tako da treba da imamo sluha za one ljude koji žive u našim krajevima zapadne Srbije i da imamo takođe sluha za ljude koji žive u Vojvodini, da se napravi jedno rasterećenje, a da se sa druge strane nagrade ljudi koji rade. Država mora da pravi subvenciju i mora da ima zagarantovane cene, konkretno recimo za mleko. Ako je danas cena za mleko 28, 29, 30 dinara otkupna cena,
a vama treba 55, 56, 57 dinara, čak negdje 60, da vi proizvedete taj jedan litar mlijeka. Zašto bi se vi time bavili? Zašto bi to radili? Tako da je naš plan da umjesto da se finansira Beograd na vodi, umjesto da se finansira izgradnja betona, umjesto da se prave stanovi koje će kupovati ljudi po 10.000 eura i praviti određene investicije u infrastrukturu koju niko ne koristi, taj novac treba preusmeriti pre svega na selo. Da bi nam imali, da bi naša deca, da bi naša pokolenja imali neku zdravu hranu. Ceo svet se bori za zdravu hranu, svi ulažu, pomažu, već sam dao primjere i mađarske i danske, ali mi se tim ne trudimo. Šta ćemo mi da jedemo? Šta će naša deca da jedu? Sinovi naših kćeri šta će da jedu? Deca koji su u vrtićima, osnovnim školama. Nima ćemo da dajemo najkvalitetniju hranu ili ćemo davati ono što ostaje, usuđujem se reći, kao jedna vrsta otpada iz Evropske unije. Nemojte zaboraviti da je kod nas po našim zakonima i 6 mjeseci dovoljno da meso bude zamrznuto u visokim zamrzivačima koje se koriste u plasmanu robe, u marketima i tako dalje. U Evropi je to 3 mjeseca. Znači, svo ono meso koje je u Evropi bude zamrznuto duže od 3 mjeseca, ono završava kod nas, ono završava na našem tržištu, ono završava na našim stolovima. I sad je pitanje, da li mi manje vredimo od Evropljana? Da li mi manje vredimo od drugih ljudi? I moramo da shvatimo da su odluke u našim rukama, da ljudi koji glasaju, oni glasaju upravo za ovakve razlike. Da li će zaista imati najkvalitetnije meso? Ono jeste da će biti skuplje. Ali šta to znači sa druge strane? Seljak će moći više da zaradi. U suštini, na kraju, bit će jeftinije za sve nas. Imaćemo mogućnosti da za svoju platu kupimo mnogo više, naša deca će se hraniti zdravom hranom, bit ćemo zadovoljni kao ljudi. To je situacija, ambijent koji može i mora da se promeni. Znači, u suštini, faktički pod sve ovo što ste vi meni sad ispričali, postoji određeni program, pretpostavljam, i vraćanja ili zadržavanja mladih na selu. Jer ko će da drži to selo, ako to selo već nema, mladi se više beže odatle, nemaju nikakvu satisfakciju tu da ostanu. Znači, verovatno, pretpostavljam da imate i neki program vraćanja tih mladih na selo, ali pretpostavljam obrazovanih mladih ljudi koji bi tu nešto možda mogli nešto više da naprave. Znate kako, ja sam čovjek koji se trudio, ja sam 31 godinu član Demokratske stranke, prošao sam mnoge periode u politici i u samoj stranci i u društvu. Bilo je situacija kad sam bio ponosan na ono što smo radili, bilo je situacija kada sam se izvinjavao ljudima zbog onoga što smo napravili kao nepoželjno. Ne možemo napraviti program da se mladi vrate, ali možemo da napravimo uslove da mladi požele da ostanu ili da se vrate na selo. Razgovarao sam sa mladim ljudima i pitao sam ih u posljednjih, recimo, mjeseci i po dana intenzivno, ali posljednjih godina stalno i konstantno, posljednjih mjeseci i po dana skoro svaki dan. I pitam ih, recite mi 3 stvari koje su za vas najvažnije kao mlade ljude, 19, 20, 21 godinu, to su svršeni gimnazijalci, ljudi iz srednjih škola, tehničkih, ili su to ljudi koji su tek krenuli na fakultet prva, druga godina. Šta je vama najvažnije? Šta vam mislite da je problem? Izdvojite nešto. Ono što smo čuli, uvek na prvom mjestu bio odliv mozgova. Mladi se strašno plaše toga. Oni ne prepoznaju ovu sredinu u Srbiji, našem društvu, da mogu da žive onako kako oni žele. Kako mi jedan momak rekao, ja ne mogu da oblikujem život na način na koji sam ja poželeo, na koji sam maštao. Kad pitamo decu dok su mali, šta bi ti želeo da budeš kad porasteš? Pa oni kažu, bit ću pilot, pa bit ću profesor, pa bit ću inženjer, bit ću policajac, želim da imam svoj voćnjak. Bilo je mladih ljudi koji su izjavljivali o tome da bi oni strašno volili da se bave preradom mlijeka i da prave poznate sireve kao što je to u Italiji. Zašto to ne omogućimo tim ljudima? Zašto ne omogućimo toj mladosti da danas živi? Jer mi kažemo uvijek, budućnost je za mlade. Da, ali u budućnosti će oni isto biti stari. Danas su oni mladi, oni nisu sutra mladi. Oni danas žele podršku, danas žele pomoć. Baš u ovom trenutku dok razgovaramo, mladi ljudi žele da osete, nije to pitanje država, to je pitanje jedno javno mnjenje, da se stvori jedan način razmišljanja, narativ, priča, usmerenje ka mladim ljudima, da im pomognemo, da im pružimo ruku i da im dozvolimo da se bave onim za što se oni uče i opredeljuju.
Tako je u zapadnom svetu, tako je u svim državama modernim koje ulažu u mlade ljude. Jer, opet ponavljam, ljudi su najvredniji kapital jednog društva, a mladi su najvredniji od tog kapitala tog društva. Znači, pričamo o nečemu što je nepovratno, pričamo o nečemu što za nas predstavlja jednu vrstu spasa. Šta onda mi treba da uradimo? Treba da uradimo pre svega da donesemo takvu vrstu politike prema mladima i prema zapošljavanju, da investiramo i pomognemo njima da oni ostvare svoje poslove. Ako možemo da damo preko 4 milijarde stranim kompanijama da zapošljavaju te iste mlade u svojim kompanijama da rade po platama od 28, 35, 42.000 dinara, zašto mi ne bi direktno dali tim mladim ljudima koji bi započeli svoj posao uz pomoć i saradnju privrednih komora, regionalnih, opštinskih, republičkih, sasvim je sve jedno, da vidimo da li će oni uspeti uz našu podršku, podršku roditelja, prijatelja, kolega, podršku države, razumevanje jednom društvu, oni će imati i svoje dostojanstvo, što je mladima danas važno, jer taj odliv mozgova koji njima problem odgovara na veliki broj pitanja zašto se to dešava. Nije samo zbog novca, nego zbog toga što ovde ne vide perspektivu, ne vide da će sutra njih neko da poštuje i vrednuje. Pored toga postoji i veliki problem pravne prirode, nesigurnost u to da ono što danas rade, da će sutra to neko videti kao njihovo požrtvovanje, ulaganje velikih napora, trošenje vremena, znanja. Da neko dođe i kaže, bravo, odlično je, zaposlio si dvoje, troje, četvoro, desetoro ljudi. To su stvari na koje treba da usmerimo nas koji se bavimo politikom, ljude koji razmišljaju o politici, ljudi koji žive od politike, ne u smislu da primaju platu, nego mi svi živimo na neki način od politike u celoj Srbiji. I direktno i indirektno. Ono što se donese kao zakon u Skupštini, ono što ljudi govore u javnom servisu, na raznim medijima, pa i Novom radiju, će davati neke poruke ljudima i na osnovu toga ljudi donose svoje neke zaključke, usmerenja i kažu ovo je primjer možda kako bi trebalo nešto da uradimo. Tako da, ako se stvori jedan ambijent gde bi moglo da se pokaže da se celo društvo preusmerilo i okrenulo ka tome da se ideje mladih ljudi realizuju, da im damo šansu kroz subvencije, kroz direktnu novčanu pomoć, kroz bespovratni deo kredita, kroz kredita koji su izuzetno niski i mali, sa mladim porodicama, sa ne strogim i teškim uslovima, nego dovoljno je da mladi žele da zasnuju svoju porodicu, da nešto rade, pa da država njima pomogne da dobiju svoje domaćinstvo, da izgrade svoju kuću, da izgrade svoj stan. To je budućnost u koju mi verujemo. Ja smatram da je to ozbiljna jedna promjena iz korijena. Odakle novac za to? Opet kažem, ako preusmerimo ogroman novac koji se troši na besprimerno na projekte koji nama ne donose zaustavljanje odliva mladih, nego nam donose jednu vrstu možda stabilizacije fiskalne politike u smislu međunarodnih odnosa, suficita i deficita, da bi to izjednačili i okrenemo se ka ljudima, ne ka brojkama, promene će biti neverovatno dobre. A recite mi, kada je u pitanju put ka Evropskoj uniji, kako se vi zalažete, na koji način i koja je u stvari politika vaše stranke, odnosno vaše koalicije, kada je taj evropski put u pitanju? Demokratska stranka je stranka koja je prva u Srbiji izašla sa vrlo jasnim predlogom da je poželjno da Srbija bude član Evropske unije. Naravno da je koalicija u kojoj se nalaze i stranke koje sam pomenuo i pokreti smatra da treba da budemo članica takvog jednog evropskog udruženja. Ne zbog nekih kulturoloških vrednosti koje mi samo delimo sa nekima i družimo se i razmenjujemo iskustva sa narodima koji nas okružuju i sa kojima zajedno živimo na evropskom kontinentu, nego zbog toga što u Evropi postoji nešto što mi nismo uspjeli da napravimo. To je jedna moderna država koja ima stabilne institucije. Znači, stabilne institucije govore mnogo o tome gde se društvo danas nalazi. Usuđujem se da kažem da kod nas
institucije ne samo da ne postoje, nego se mi dan na dan trudimo da ih iskoristimo i zlopotrebimo u neke lične svrhe. Doživljavamo vlast lično, da smo mi Bogom dani, doživljavamo mesta u opštinama, na regionalnom nivou, na republičkom nivou, kao mesta koja je prilika da sad mi pokažemo kako se vlada. Mi imamo taj jedan način razmišljanja da smo na vlasti i da sad imamo vlast nad ljudima, da imamo sad vlast nad onima koji su nas izglasali. Znate, ja sam završio pravni fakultet i to je jedna od osnovnih lekcija na prvoj godini gde moramo da napravimo jedan otklon, jednu distancu prema takvom načinu razmišljanja. Prosto ne možemo da dođemo u situaciju da pomislimo, a kamoli da radimo, da vladamo nad drugim ljudima. To je neprirodno. Znači, od one situacije gde kažemo mi zajedno nešto radimo, mi smo solidarni jedni prema drugima, mi želimo jednim drugima da pomognemo, napravili smo jednu atmosferu u društvu gde imamo vladaoce i one kojima se vlada. To nije dobro. Mi moramo to stalno da ponavljamo. Nekako se pretpostavljalo da smo izašli iz tog, to se u nauci kaže, predpolitičkog društva gde se stvaraju preduslovi da se stvore institucije, gde se priča o tome zašto je to važno. Ali mi se zaista nalazimo tu. Mi još uvek nismo stvorili državu koja služi svim građanima na ravnopravan način. Jer ovo je moja država, ovo je vaša država, ovo je država ljudi koji nas slušaju, ovo je država svih onih koji se zateknu u njoj neko vreme i žele u njoj da žive i rade. I šta ona nama pruža svima na jednak način? Pa jedino imamo matični broj. Imamo adresu gde živimo. Ali po drugim pravima koje mi kao ljudi imamo, nismo isti. I zbog toga je važno da se ugledamo na Evropsku uniju, jer su oni to uspeli da naprave za svoje građane. Njihov građanin kada dođe u sud i kad kaže mislim da je moje pravo narušeno, sud se ozbiljno time pozabavi i nikome neće faliti dlaka sa glavu. Mi moramo biti svesni da nije problem prekršiti zakon. Najveći problem je kada vi prekršite zakon, pa onda ubeđujete druge da to niste uradili, pa se onda krijete, pa pokušavate da nađete način da opravdate da ste vi to morali da uradite. To nije dobro. A to se dešava u našoj zemlji. I moramo da pokažemo primjerom da je zakon koji je za sve. Zakon nije napravljen da bi ljudima skidao glavu. Zakon je napravljen da bi regulisao odnose između nas. Da ako imamo problem sa međom, ako imamo problem sa katastrom, ako imamo problem sa naplatom potraživanja štete, ako se prevrne traktor, ako ne daj Bože nekoga povredi, da ljudi mogu da imaju poverenje u državu, da od fonda za osiguranje ili penzionog fonda mogu da naplate tu odštetu. Ljudi godinama uplaćuju za fond za penziono invalidsko osiguranje, a kada dođe do slučaja da je stvarno potrebna pomoć, toga nema. Država ne sme da se ponaša tako da odvaja narod od kase. Narodna banka je narodna banka. Vlada je narodna vlada. Naša kasa, naš budžet je narodni budžet. Mi smo svi deo naroda. To je suština kako bi mi trebali da razmišljamo. Zbog toga je Evropska unija za nekoga ko se dobro bavi političkim sistemima, pravnim sistemima, jedan ideal koji je realizovan i postoji u praksi. To je važno. A sa druge strane, da li Evropska unija ima prema nama određene zahteve koji su takvi da liče na ucenu da moramo da priznamo Kosovo i tako dalje, možemo da pričamo da li to jeste ili to nije tako. Evropska unija to nikada od Srbije zvanično nije tražila. Znate, u Evropskoj uniji ima i veliki broj zemalja koji nisu priznali Kosovo kao nezavisnu državu. I to je sada jedno političko pitanje. I moramo to da razvojimo. Evropska unija, kao jedna pravno uređena zajednica evropskih naroda i država, je poželjni ambijent i za Srbiju. Evropska unija, kao jedno političko udruženje, je takođe poželjan ambijent za Srbiju, jer ćemo moći kroz njihove institucije da objasnimo i kažemo šta je to naš interes, šta je to naš nacionalni interes, zašto smatramo da je Kosovo naša država, da dole nije napravljena jedna vrsta takvih zločina koje mi ne možemo kao ljudi danas da prevaziđemo. Ja lično se trudim da uvek pokažem da je komunikacija i razgovor među ljudima važna stvar.
ako možemo da pričamo u atmosferi napetosti koja postoji u našem društvu, o najosjetljivijim pitanjima i da se trudimo da nađemo rešenje, zašto ne bi mogli tako i da pričamo sa evropskim narodima i kažemo, izvinite, ali gde je to naš interes? Saslušajte nas, zašto je to nama važno, zbog čega, zbog istorije, zbog kulture, zbog nečega što smo ulagali decenijama na teritoriju Kosova i Metohije. Hajde da probamo da nađemo način da integrišemo ljude koji žive severno od Ibra i južno od Ibra. Hajde pokušamo da nađemo interese koji će da nas povezuju, jer je vrlo lako naći interese koji mogu da nas svađaju i udaljavaju. Pa upravo tako, ali eto sad i to me zanima po pitanju Kosova. Jel vi smatrate da sa njima može da se postigne neki dogovor? Ja ću vam reći moje životno iskustvo lično koje imam. Ja sam upoznao Albina Kurtija 1997. godine u Beogradu. Bila je jedan razgovor mladih sa Kosova i Metohije i njihovih političkih partija i mladih iz Srbije i to je bilo bioskopu Rex u Beogradu i Jevrejskoj ulici. Albin Kurti je to vreme bio mlad čovjek koji je imao dužu kosu, slušao jednu rege muziku, voleo je da razgovara o svim mogućnostima koje okružuju naše, da kažemo, taj regionalni, teritorijalni oblik države u kojem mi zajedno živimo, kako bi mogao da nađe neko rešenje da možda malo više mladi na Kosovu imaju više uticaja na politiku nego do tada. Nije bio na ovakav način kao što je sada političar, kao predsednik vlade u Prištini, čovek koji je pokazivao jedan možda tvrd stav u pregovorima. Ono što sam ja doživeo u oktobru, 5. i 6. oktobra, ja sam kao potpredsednik Demokratske stranke učestvovao na jednom forumu koji je bio u Ljubljani, to je pokret evropskih socijalista, ja bih rekao, tu se nalaze demokratske partije i partije leve orijentacije u tom udruženju evropskom. Tu je takođe bio i Albin Kurti kao predsednik svoje partije. On je meni prišao i na čistom srpskom jeziku me pitao, pa posle dugog godina se srećemo, kakav zanimljiva okolnost, ti sa jedne strane si postao potpredsednik Demokratske stranke, ja sam premijer u Prištini, kako, čuo sam da ti je kum umro, kako su mu deca. To je mene iznenadilo, ja sam rekao hvala na pitanju, veliki gubitak za sve nas, vodim računa da njegovi sinovi što manje osjećaju bol i da im pomognemo, ali bi najde da razgovaramo o tome da li možemo ovako kao što si sada prišao i solidarnosti da me pitaš kako sam, da razgovaramo o tome kako su naša dva naroda, ajde da razgovaramo o tome kako je moguće pomoći srpskoj zajednici da na Kosovu se osjećaju kao ljudi koji imaju svoje dostojanstvo. Oni žive u getu, to ne smemo da dozvolimo. Hajde da napravimo razgovore, da napravimo neke teme. Možda će to sve biti neuspešno, ali ja verujem u moć govora, verujem u moć da se može napraviti nešto dobro. Ja verujem da je dobro jače od zla. I ako bude i 10 puta neuspešan razgovor, možda će 101. put biti uspešno. Jer mi treba da se zalažemo kao političari za standarde životne ljudi koje mi predstavljamo. Mi treba da se zalažemo da poboljšavamo uslove života, jer mi živimo zbog života, ne živimo za drugih stvari. Nama je važno da imamo mogućnost da ovaj jedan život koji mi živimo napravimo što boljem svakog dana ako možemo. Zbog toga verujem da je moguće razgovarati. Ne znam kad, ne znam u kom periodu bi mogli da napravimo neke pomake koji bi bili dobri za srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji, a da albanska zajednica to prihvati. I sad da vam kažem, ja sam uveren da budućnost ovog regiona zavisi od toga na koji način srpski i albanski narod budu napravili jednu vrstu integracije i saradnje. Ako bude antagonizam među nama, tako će biti na Balkanu. Ako budemo uspeli da prevaziđemo velike razlike i da nađemo pravni i politički način saradnje i da Kosovo i Metohija bude deo Srbije
na način koji to njima ne smeta i na način koji nama to prihvatljiv, mislim da je to rešenje koje je za sve jako dobro. Eto, mene zanima još koju sferu društva nismo pomenuli, a što je jako bitno, gde biste vi napravili određene promene? Znači, da li je to školstvo, obrazovanje, da li je to privreda? Pretpostavljam da se, da vaša politika zagovara promene na svim poljima. Ali zanima me šta je to, po vašem mišljenju, najbitnije što bismo mogli sada da izdvojimo kao nešto što bi nas pokrenulo. Ili je ključno, da. Ja smatram da, ja lično smatram, kao Miodrag Gavrilović, znači sam ja pravnik, rođen sam u Užicu, živim u Beogradu, imam dva sina, imam svoju privatnu firmu, nikada nisam radio u državnom sektoru i uvek sam se trudio nešto sam da stvorim, tako mislim da je privreda dosta važna. Država mora da nađe načina da ljudima koji se bave privredom danas pomaže. Svi su svesni, svi privatnici i mali i veliki privatnici su osetili na svojoj koži šta to znači kada dođe inspekcija. Znate, inspekcija bi trebalo da bude nešto što povezuje državu, zakon i privredu. A inspekcija kod nas radi za državu tako što kažnjava privredu. Ja bih voleo da mi neko pokaže da li postoji negde jedan čovek koji u životu nije pogrešio. I svi smo spremni sebi da oprostimo, jer naći ćemo milion načina opravdanja, zbog čega, kako, ne smo došli do toga da napravimo neku grešku. A kada tu uradi neki drugi čovek, mi kažemo, aha, on je sada loši čovek od nas. Nije to tako. Pa čak ni u privredi. Inspekcija treba da dođe u firmu da proveri kako firma radi. Da da preporuke, da pomogne, da kaže, u redu je, možda ste preopterećeni, jer veliki je broj nameta. Ne samo finansijskih i fiskalnih nameta koje privreda plaća, nego je veliki broj obaveza. Prosto država tera privrednike da imaju veliku administraciju, da imaju knjigovodstvo, da imaju fakturisanje, da imaju finansijski deo, da imaju deo koji se prati isplata raznih taksi i tako dalje. Vi se nalazite u situaciji da morate dajeti određene statističke izveštaje godišnje državi i to vam uzima strahovito puno vremena. Država mora da nađe načina da priđe privredi i da im pomogne, da kaže ovo možemo da uradimo zajedno. Ovde ste pogrešili, molim vas to ispravite, ne moramo da vas kažnjavamo, sledeći put vodite računa. Ja to očekujem od države. Za 20 godina koliko se bavim privredom, ja nikada nisam doživeo da neko dođe u moju firmu da mi pita kako sam. Nemojte da zaboravite da privreda plaća ogromne doprinose u državi, puni budžet preko PDV-a, preko poreza na dobit i raznih drugih fiskalnih davanja i taksi. I to treba da se poštuje, ne u smislu da smo nedodirljivi, nego da postoji jedna vrsta saradnje. Mi to radimo jer smo pristali na to i dobro je da pomažemo državi i od toga država finansira pravljanje puteva i svega ostalog. I to je sve naše, zajedničko. To nije samo ljudi koji su na vlasti ili ljudi koji uplaćaju budžet, nego svih nas. Danas ću ja biti privrednik koji će nešto da privređuje, sutra ćete možda biti vi, pa ćemo imati mogućnosti da vidimo i ko bolje radi, ko je uspešniji i tako dalje, ali u svakom slučaju svi zajedno učestvujemo u tome da stvaramo privredni ambijent. Sa druge strane, dolazite do toga da možda imate slabo kvalifikovanu snagu na tržištu, zato što veliki broj mladih ljudi sa završenim fakultetima odlazi u inostranstvo. Taj odliv mozgova se odnosi pre svega kao otežavajuća okolnosti na samu privredu. Obrazovni sistem kod nas formira dobre, zdrave inženjere, lekare, mašinske inženjere, pravnike, ekonomiste, menadžere. I ti ljudi šta razmišljaju, kako razmišljaju o tome kad završe fakultet, gde će da se zaposle? Jer mi razmišljamo. Čovjek dobija smisao u svom životu kada nešto radi, kada nešto stvara. Ako smisao nađe van granica ove zemlje, onda je to problem gde mi, osim što gubimo ljude koji su najvredniji kapital jednog društva, mi gubimo ogroman novac i vreme koje smo ulagali da bi stvorili te mlade inženjere, intelektualce i akademske građane. Prema tome, obrazovni sistem treba da nauči ljude da razmišljaju, logički da razmišljaju. Ako uporedimo najbolji mogući obrazovni sistem na svetu koji se nalazi u Finskoj i uporedimo naš sistem u Srbiji, mi smo napravili veliku regresiju u tome. Možemo da pogledamo kako se to kod njih radi. Sa mlađim naraštajima u osnovnoj školi najviše se radi na logici.
Oni se igraju, oni razmišljaju, pred njima se stavljaju razni izazovi, razna pitanja. Kako bi oni danas uredili svoje dvorište, na koji bi način napravili svoju igraonicu, kako bi oni mislili šta je najlepše tog dana da se igraju, koja tema ih kao mlade dečake od 10, 11, 12 godina i devojčice najviše zanima, pa onda o tome razgovaraju. Učiteljice i vaspitačice se nalaze faktički na usluzi toj deci koja imaju bezbroj pitanja. Setite se kad smo mi bili mladi. Imali smo pitanje ne samo za sve što se nalazi oko nas, nego za sve ono što mi imamo kao neki unutrašnji doživljaj. Obrazovanje je došlo u jednu situaciju da se obrazovanjem bave nastavnici i profesori koji su nezadovoljni sa malim primanjima, sa takvim primanjima da oni i svoju decu koju školuju ne mogu da obezbede udžbenicima, ne mogu da obezbede patikama, jaknama, svim stvarima koje su potrebni za jedno dete da se ne oseti u svojoj sredini izolovano. Moramo da se trudimo da promenimo taj sistem i ono što naša koalicija garantuje, to je da će to sigurno da promeni i da će svima posle izbora 3. aprila, ako budu glasali za listu broj 5, za našu koaliciju, da se zna da će biti povećana plata 12%. To smo napravili na osnovu modela koji smo radili zajedno sa velikim brojem stručnjaka koji se bave tim delom ekonomskog posla, tako što ćemo da napravimo reformu zdravstvenog, obrazovnog i fiskalnog sistema u Srbiji. Nedavno je rađeno jedno istraživanje na jednom domu zdravlja u Beogradu. Taj dom zdravlja ima 66 lekara. Pored toga ima veliki broj medicinskih sestara i drugog osoblja, ali svake godine se radila jedna vrsta istraživanja sa upitnicima. Jedno od pitanja koje je bilo pre neki dan prošle nedelje je bilo da li ste vi kao lekari zadovoljni sa vašim statusom, sa vašim primanjima i da li bi sutra i dalje ostali u domu zdravlja. Od 66 lekara koji tu rade, 57 je odgovorilo. Svih 9 nije bilo prisutno, ili su bili na bolovanju ili su bili u COVID sistemu. 57, svi do jednog su rekli da bi sutra otišli iz tog doma zdravlja, da bi sutra promenili sredinu koju rade, pa čak bi radili i one poslove za koje nisu obrazovani i edukovani. Kvalifikovani, da. Pa ne znam, vi ste to tako sve lepo saželi u jednu priču. Mislim, bilo vas je zadovoljstvo slušati o svemu tome. Lepo to zvuči i mene sad zanima, ne 100%, ali otprilike, koliko vi možete da garantujete iz ove perspektive narodu da bi to stvarno tako moglo da bude? Kao predstavnik Demokratske stranke, njen potpredsednik, kao predstavnik koalicije, pa kao i Miodrag Gavrilović koji upravlja svojim privrednim društvom, ja samo mogu da vam kažem, pročitajte imena ljudi koji se nalaze na našoj listi. Pročitajte njihove biografije. Pročitajte i vidjet ćete da su to ljudi koji su potpuno ostvareni u svojim profesijama. Tu imate sjajnih lekara, imate sjajnih književnika, imate sjajnih inženjera, imate sjajnih profesora sa univerziteta, imate pravnike i ekonomiste. Uglavnom su to ljudi koji su lično svojim primjerom uspeli da promene nešto u svojim životima i životima ljudi sa kojima sarađuju svakodnevno već godinama. Garanciju ja vama ne mogu da dam kao menicu i ne mogu da napišem na papiru šta će tačno se desi, ali mogu da vam garantujem šta neće da se desi. Neće biti krađa. Neće biti zavlačenja ruke u džep narodnog budžeta, da se neprimetno, dok vam objašnjavam, sa levom rukom kako lepo živimo i imamo sjajnu budućnost i zlatnu doba, da desnom rukom iz tog budžeta uzimam i stavim sa strane. Ne samo da će biti sve transparentno, nego da bi ostvarili jednu mogućnost, da kažemo, poverenja, da povratimo poverenje, mi sada moramo da pokažemo da to zaista može da funkcioniše. Na neki način smo saterani kao društvo uza zid. Na neki način saterani smo kao ljudi koji se bave politikom uza zid. Danas ćete vidjeti da ljudi ne veruju političarima. Ne samo ljudima na vlasti, nego ljudima i opoziciji. Nepoverenje je ogromno. I čak ne samo među političarima, mnogo narod ćuti.
razgovaram sa ljudima, nema tu mnogo nekih pitanja. Svima je sve jasno, ali kao da kad gledate ljude u oči, vidite i prepoznate da nešto zri, da nešto sazreva, da ti ljudi nešto razmišljaju, da su okrenuti prema svom životu, da gledaju gde je ta njihova sutrašnjica, šta da urade, da li mogu da urade nešto, da se nešto promeni. Da li vi možete da uradite nešto, da vaš život malo promenite, da ga malo poboljšate. To sve počinje na tome kada vi donesete odluku šta želite da podržite u svom životu. Hoćete li da podržite sebe, da se pomučite, pa da kasnije na toj muci stvorite nešto, pa da budete srećni što ste uspeli, pa da imate za sobom jedan uspeh, pa budete zadovoljni što sada imate jednu potpuno drugačiju atmosferu. To se sve menja u društvu, u državi, na izborima. Lični život je nešto za što smo lično odgovorni. Ali svi zajedno smo odgovorni za ovo društvo i ovu državu. To moraju slušaoci i slušateljke da shvate. Svi koji slušate sad dok ovo pričamo, morate shvatiti da svako od vas je i neko koji ima svoje ime, svoje prezime, svoj koren, svoju porodicu, svoju tradiciju. Borite se za to. Izađite na izbore i glasajte. Dajte svoj glas nekome koji je uspeo da u vama probudi razmišljanje, da probudi osjećanje, da probudi optimizam, da probudi veru da nešto može da se promeni. Da li će to biti naša lista broj 5 ili neka druga, svejedno je. Ali pokažite da vam je stalo. Izađite i glasajte. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam i na informacijama koje smo usput dobili, jer uvek je prijatno porazgovarati sa nekim pametnim i inteligentnim čovekom. Hvala vam na svemu, ja vam želim puno sreće na izboru. Još jednom ćemo, znači, samo pomenuti, sa nama je danas bio Miodrag Gavrilović, potpredsednik Demokratske stranke i kandidat za poslanika na listi Marinka Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, broj 5. Hvala vama, hvala slušaocima. Nadam se da ćemo imati prilike da zajedno živimo u jednoj mnogo boljoj zemlji. Bože daj.